da se trudim kod nje, da je ugađam. Aj, sad to ne, šta ti nedostaje? Da dramiš ovdje ispadaš budalac. Ne, nedostaje, ja volim da brinem o nekome. Ti si, brate, gledaj, ledena. Ti si ledena. Razumeš? Jesi, ti si, brate, drugarica koja je ledena. A vjeroš, ja ne znam koji vama kurac. Sad mi Sandra, nije ona sad meni Sandra kaže, dobro, sad meni Sandra kaže, a možeš mi dati malo ljubav, rekao, kak je crna ljubav od jebi, brat. Ona je samo takva, jednostavno. Kraja, sve te jebalo da te jebalo. Ali to je s parama, isto ko oni prosjaca u cu. Pa što? Vidje, to je šarena kosa. A ti trebala mi šišat danas. To znam, i Anđela. Da mu... Možeš da šišaš, šta neće? Počne. Dica, ja završila si! Završimo emisiju i deremo. Može, da. I pravimo. Žena umri! Mislim, još da smo uradili kantom stala, a njemu nikad nisam htjela češća. Da me jednom pitao, rekao sam neću, kaže da me neću da pitam, zato što me odvila, neću da budem dosad. Ajde, Nadice, jebote. Eno, ode ona još po nešto. Nije, malo, malo. Tako, tako. Bog. Shopping nije full. Ja ću uzeti onaj, sad sam minut pire. Kakav je onaj minut pire? Sranj. A? Sranj. Sranj, ja. Moraš, ako ga praviš s mlekom i staviš puter, dobar je. A jebi ga sad. Hajde, Nadice, Bog ti pamet dao više. Na supe. Ako ništa. Kupi rižu. Rižu. Jer gotovo, daj puštajte nas jebote. Puštajte nas! Nadice prolazi! Nadice prolazi! Ajde, hladno nam je! Ona ko da je kod kuće?